Svakog 14. juna Crveni krš u svojim prostorijama obeleži Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Tako je bilo i proteklog petka kada su značke, priznanja i plakete dodeljene višestrukim davaocima u znak zahvalnosti za njihovu humanost i datu krv. Moj neki lični stav, pošto sam ja i delegat u pokrajinskoj skupštini Crvenog krsta, pa imam nekog uvida u statističke podatke, mogu vam reći da naša opština spada u gornju polovinu vojvođanskih davalaca krvi kad se uporedi broj stanovnika u opštini sa brojem osoba koje daju krv, to je negde oko 1000 i hvala, stvarno hvala svim dobrim ljudima koji su svesni koliko je značajna ta crvena tečnost bez koje ne možemo i kakva nastane borba u trenutku ako je nekom potrebna, a nema je dovoljno. Druženje u našoj ustanovi je cele godine, pa verovatno zbog toga imamo i puno podmlatka, jer se dobre vesti prenose. Znate kako ono kažu, lepa reč se daleko čuje. Ja mislim da naš odnos i uopšte odnos ljudi iz transfuzije sa našim građanstvom je na jednom zavidnom nivou i stvarno godinama sve jako dobro funkcioniše. Evo i ovo današnje druženje je stvarno nekako posebno i mi uvek se trudimo da što duže zadržimo ljude, da međusobno koju kažu, da se pohvali ili da se požale na neke svakodnevne probleme, ali u suštini smo zadovoljni kako nam protiče ovo današnje druženje. Ovakvi susreti na Danu dobrovoljnih davalaca i služe da se humani ljudi koji su poklonili nešto najvrednije, svoju krv, da bi spasili nekom život, međusobno upoznaju i druže, razmene svoje iskustva i podstaknu možda i nekog novog davaoca da im se u dobrom delu pridruži.